Imamo neke stvari. Te s tim u vezi volao bih da vidim Božu Jonesa. Dobro jutro, Darko. Zdravo, Božo, kako si? Izvini, nisam te čuo, kaži sad. Kako si? Nikad bolje, brate moj. E, drago mi je. Puj svega. Tiše. Božo, šta bi mi ti rekao kada bi hipotetički saznao? Jel se čujemo, ljudi? Neću nastaviti dok se ne utišate svi. Božo, nešto čini mi se da trenutno imaš problem sa bubicom. Ajde uzmi od Miće samo, molim te. Ne, ajde uzmi dok ne rešimo taj problem, molim te. Moja bubica je najsveženija. Šta ću kad sam dobar čovek? Jel se čujemo sada? Sekunda. Može. Dobro. Dakle, mi ići na bubice kod Bože, samo dok obavimo ovaj razgovor, pa ćemo rešiti dalje probleme ove. I zamolit ću sve učesnike da se utišaju. Dakle, šta bi ti meni sada rekao kada bi hipotetički saznao da je posle tvog izlaganja u sredu o Takiju, sećaš one rasprave, Taki hipotetički izjavio sledeće. Molim te, reality fanatike, da me zaobiđu u širokom luku i zaborave na moje postojanje. Pa ja verujem da je to Taki rekao čim je hipotetički, ali ja i Taki znamo šta smo pričali i on je meni rekao neke stvari, da zna šta je reality, zna da tu ljudi žele jedni druge da zavade, tako da nisam uopšte ni uzbuđen i ništa, tako da nemam šta da prokomentariše. Da li Taki nije... Biće prilika na polju, pa ćemo se ja i Taki sresti. Normalno. Tako da on ima pravo da se oglasi, ako se već oglasio, a pretpostavljam da jeste i nema šta. Tako je. Pa jel te vređa ako već kažeš da ste prijatelji, što i verujem da jeste bili? Ne vređa me, Darko, zato što... Ne, čekaj, ali mene bi vređalo iskreno da me moj prijatelj zove reality fanatikom. Pa dobro, ja kažem sad, možda i tako i malo igra reality tu, što da ne. Ali opet, razumem te, ali opet je pitanje, slušaj, ali opet pitanje, ti i ja smo prijatelji, ti i ja smo drugari, kako ja bre da igram reality sa tobom ili ti sa mnom, kakvi su mi to drugari? Ja mogu da igram reality sa nekim tu koji mi je onako za sprnju ili za zezanči ili za što već, ali sa svojim drugarom ne igram reality. Pa Darko, vidi ovako, tako i dok je boravio dole i na moru, Taki je mene kontaktirao svaki dan po jedno pet puta i mi smo pričali o svemu i svačemu i on je znao iskreno da će ovde da uđem, jer mislim nisu ni moji znali, on je znao jer mi smo ono nerazdvojni. I tako da je Taki meni se dosta toga poverio i rekao mi neke stvari ako dođe do nečega šta ja da pričam, šta da ne pričam. Tako da nemam nikakav ni strah, niti uzbuđenje. Mislim da sam lagan sa Takim što se toga tiče. I veliki pozdrav za Takija, ma šta god on rekao za mene. Tako da lagam. Pa ti... Sinoć, Taki... Ova se zahvaljuje... Ne, Mićo, izvini. Da, čuo sam to. Ovo je stvarno propad. Oni se zahvaljuju čoveku koji na jednostavan način ponižava i... Mićo, ja sam rekla šta sam imala. Da. Ne samo kažem, ti si noć večera. Božu sada govori pozna tako moj ovo. Ja se nikom nisam. Mićo, izvini, a šta da kažem? A izvini, a šta da kažem? Mićo, nemoj da laži. A ko laži? Stari, laži je Božu. Nemo šta da laži, nemo šta ja da laži. Ovo su dvi istine, ovako različite. Darko, ja ne znam... Znači, Bož je rekao da je tako je rekao, pamti rečenicu. Vidiš ovo sve tamo što priča, jasno se sve jebalo. To je rekao Božo sinu. Nemoj, Mićo, dve reči si malo zaobišao. Taki je meni ovako rekao. Kad smo nešto pričali i rekao mi je konkretno, pazi mi na Teodoru, to je ovim rečima, citiram, to je dobro čeljade ono. Ja kažem, Taki, jesi ti imao nešto s njom? A on se nasmio i kaže, pa brat moj, znaš da je Taki sa kojom god je devojkom bio imao nešto. A za to je, razumeš? Pa znači, priznat je da je bio sa Teodorom. Ja stojim iza toga. I to je to. E sad, verovatno, i to sam čuo da je rekao, pošto sam ja tog momenta stigao kad je on davao intervju. I znam da je samo bila tema oko Teodore Delić, tako da ne znam šta je tu. Nego sad sam ja u... Ja sam znao da on mene čeka. Pa to je onda jasno, ako je tako kako si rekao, iz toga zaključujemo da je on bio sa Teodorom. Ne znam ja, ali verovatno da da. I šta je sporno? Mislim, Teodora je tu da sad demantuje... E, s tim u vezi, da li te se Taki, ako ti već to rekao, ko zna da čita između redova i zna koliko je 1 plus 1, skapira da je po Takijevoj priči. Uzimam u obzir da Taki može da bude i da je slagao to. Jeste, ali kažem, Teodora, nema se ljutiš na mene, kažem po Takijevoj priči.
Znači, što može da bude neistina? Po takvoj priči, on je bio sa Teodorom. Čekaj, Teodora. Po Takijevoj priči on je bio sa Teodorom. Božo, da li onda smatraš da Taki ima razloga da te se odrekne ako je on bio, ako je bio sa Teodorom i ti uđeš u reality i posle 5 dana toj Teodori izjaviš ljubav, ti se zaljubio u nju, ona ti navodno daje signali i tako dalje. Ti tu ne ispadaš prijatelj tom Takiju. Pa dobro, možda ne ispadam prijatelj, sad ne znam, sad ja to gledam malo sa neke druge tačke, ovde je zatvoren prostor. Pa s koje tačke, Božo? I ja, vidi. Ovo je smejurija, brate. Ovo je smešno, brate. Čekaj, izvini. Ovo je smejurija. Čekaj, meni Taki... Mićo, meni nije Taki rekao da su njih dvoje u vezi. Onako je rekao, Božo, za sve jednu devojku s kojom sam bio, ja sam nešto imao. Da si smatraš kuravo, tako ne smatram ja, izvini, Mićo, nemoj meni stavljati reči usta, ljubite, brate, sve okej. Svakom slučaju, Taki nije jebo Teodoru. Pripazi mi na nju, boli me kurac, tako ona ustaje negde imate. Pa ja sam nema tola 15 minuta, boli me kurac. Pripazi joj u smislu, nemoj da je neko gnjavi, da je maltretira ovo ono. U tom smislu, njima niste u seksualnom smislu. Šta je tu problem? Ajde tamo, smrdi. Smrdi budala. Daško, vidiš kako to ide. Ja volim ovo, mene ovo rad. Viš, ova budala nakaza polupana, sad skače. Koja nakaza? Popušiš mi kurac, napušiš mi se kurca, jebem te u usta. Druže, vidi, evo ti si bezličan. Ti nemaš lik, da ti si počulat, ti si lukav. Ajmo, Darko, dalje. Nemaš lik, druže. Ajmo, dare dalje, ako imaš nešto. Bolesniku, bolesniku. Pa ništa, htio sam da vidim to, da ti hipotetički prenesem šta je Taki rekao i da tu saznaš šta se zbilo. Pritom, ja nisam došao ovde da pričam šta je Taki rekao, ali eto, već kad me neko tako, naravno, prokomentariše, ubaci u neku priču, ja ću uvek da odgovorim ono što znam. Nisam došao ovde da lažem ili da kažem ne znam. Tako je, pa ti reči kako je. Ja ću reći, nemam strah, ja sam čist. To je to, druži. Evo da čujemo i Teodoru. Božo da laže i vi ste prijatelji. Teodora. Dobre, tako ću prešte ovo napolje, šta je problem, Čomi? Čomi, šta je problem sad? Šta, eto, okej. Teodora. Šta sam ja, šta sam ja? Ja sam ja rekao, popušću kura Stakiju što mi uvredio. Ne, ja i Taki ćemo rešiti šta imamo napolje. Prijatelj, od toga ja spavam u kući. Tako je. Kada kod nekoga spavaš u kući, ne odlazi nego i djevojci tako on kaže. Vidi, on meni nije, Mićo, on meni nije rekao da su oni momak i devojka, nemoj. Ne bi to tvoj prijatelj. Ma ne bi to da su momak i devojka, bitno da su imali nešto intimno ili ne. Šta god da je rekao Taki vezano za mene i njihov odnos, ljubavni ili seksualni, to je sve laž, to ništa nije istina. Eto, ona dema. Ako je to rekao. Ako je njemu rekao isto, isto ga je slagao. Znači, Teodora, Teodora, odnose, da li, ljubavne odnose, sve je slagao. Teodora, da li veruješ ako Boži? Ako nije rekao to... Jel možemo se čujemo? Ej, alo. Tako. Da li veruješ Boži kada Boža kaže, meni je Taki rekao, pa Božo, ti znaš sve devojke sa kojima sam bio i imao sam verujem. Nešto. Ili veruješ? Verujem. Okej. Okay. To automatski negde znači da je Taki potvrdio da nešto imao, da je imao sa tobom. S tim u vezi, šta bi ti Takiju sad rekla? Evo ti kamera, obrati se čoveku. Rekla bi mu da ako priča da smo imali seksualne odnose, ljubavne odnose... Samo molim te, mogu ja da kažem? Ako kažeš da vjeruješ njemu da nema, ako priča, ako njemu vjeruješ, onda Taki prije, nemoj opet, nemoj te šate, nemoj ako, nego Taki... Kaže, a ne kao ako. Ako Božo vi isto pričate, onda se obrati vi. Onda se obraćam njemu da... Znači, neviđeni sunce. Evo, neko se obrati, pusti je. Onda se obraćam njemu i kažem mu da prestane da laže, da prestane da izmišlja i svojim... Nije ja bojim ovde nikoga niti napolju. Druže, ja sam čist. Čekaj, Božo, pusti je da kaže. Božo, pusti je da kaže. Možda smo se ja i Taki dogovorili, evo, da igramo reality sad. Pa strava vam je dobro. Ti kažeš da mu se ja nisam zahvalio. Idi, Mićo, ne moraš baš odmah, ja znam da vas dvojica niste dobri. Ne moraš sad odmah po meni, ja znaš ti ovo. Ne, ti si neko, si reš da od tvoje prijatelja. Čekaj da kažem, Mićo, molim te. Ali on kaže da si sad, da si ponosta fanatiš. Ne znam, ali Darko je rekao hipotetički. Evo, lažem, šta? Hipotetički je rekao. Evo, ja kažem da je Taki sve slagao, da prestane da laže svoje drugare, da priča da me je jebo i ostalo. Eto, tomu ja poručujem. A što, Teodora, što Taki ima potrebu da se... Ljudi, vi ćete kaženi svi iste sekunde. Božo, Mićo, prekinite. Ljudi, ne pada mi na pamet da troši grlo u 10 do 5. Znači, ne pada mi na pamet. Kačavenda!
Teodora, zbog čega Taki ima potrebu da se hvali i eto da se hvali da ima nešto s tobom, ako nije? Pa evo, ja ne znam, ali očigledno da on za svaku tako devojku bio sa njom, ne bio, ima potrebu da se pohvali. Jebi ga, ja sam mu dala povod za to. Tako da, evo, poručujem mu da... Izvini, malo mi je glas sad mutirao, nije mi dobro, pila sam ovaj lekić. Poručujem mu da prestane da laže, vezano za to, da prestane laže i svoje drugare. Nije bilo ništa između nas. I ja to ovim da završim tu temu, da se ne pravdam više nikom i to je to. Ti, Teodora, kažeš da ti on bio prijatelj i podrška napolju i tako dalje, da ste se družili. Bio mi je podrška, ali očigledno čim tako priča nije. Ako ti je bio prijatelj, malo je čudno da te nije, na primjer, upoznao sa ćerkom, budući da ste vas dve tu približnih godina vršnjakinje, zapravo i one starije od tebe 5-6 godina, ali negde, valjda, očekivan i normalno da ćete upoznati, ovo je Maja, ovo je moja ćerka, pa idete za njom negde na pić ili šta već. U čega da toga nije dobro? Nismo ni imali prilike da se upoznamo, njegova ćerka je bila na primarju crnogorskom, tako da ne znam šta bi bilo u nastavku. Ja sam slušao jednu svađu Takija i Maje, gde je ona poludela zbog njega i njegovog ponašanja i rekla je, dosta mi je, muka mi je više, sad ja parafraziram da me ne držiš za reč. Dosta mi je više da te jeftine kurve se kače preko tebe na mene i da hoće kadar, popularnost ili šta već. Ja se nekačem ni na koga me. Da li si se u tome pronašla, pošto to je bilo u periodu kad izašla vaša ona slika sa bazena na portalima? Nisam se pronašla jer ja nisam kurva, niti sam se zakačila za bilo koga. Više se on prikačio za mene, tako da, eto, to je to. A što se tiče toga, eto, poručujemo još jednom da prestane da laže. Ako laže, znači, da, evo, i što je rekao Boži, i što je rekao Matoroj, da to ništa nije istina. Hvala ti, Teodora. Bože, evo tebe za kraj da čujemo ove teme. Evo, za kraj neću dugo. Baš to što si sad rekao da su imali oni Maja jednom sađu, da, ja i tako smo jednom bili na bazenu i neke dve devojke. I ja i tako imamo tu šalu, ono, znaš, mi odemo negde i sve devojke jebote na kraju budu sa njim. Zato što je on tak i on to zna i on malo i voli da se hvali, naravno u pozitivnom smislu. Jednom sam ja njega slikao, bili smo na plaži, ja ga slikam i kaže on, ajde okači tu sliku, ba to ono. Pa to je sa Teodorom bilo. Ne znam, nije to, ja mislim, bila Teodora. Ja slik kad sam okačio. Slušaj, evo. Da se priča. I slušaj, ja sam što pisao, au, bato, koji ti je đavo, jebote, svaku devojku na koju god ja bacim oko, ti mi uzmeš. I Maja mene zove u ponoć, na Viber me zove. I kako se zove, i napravila je bukvalno haos, pričali smo do 3 sata. Kako je bačio, jedna bila iznervirana što je išao naslov, ja mislim, Maja Marinković, otac, pa onda ide bivši za drugar. Tako da smo bili to rešili, pa smo se Maja toga i videli, i čuli smo se i... Sve je okej, ostalo između nas i nema šta. Dobro. Da se toga tiče, to je to. Ništa, vidjet ćemo kako će se odvijeti sve ovo. Hvala. Hvala tebi. Nastavljamo dalje. Hvala. Volao bih da vidim Matoru. Zdravo, Darko. Zdravo, Matora, kako si? Dobro se, slušam Božu. I uživaš, jel da? Da, ovako Bože, inače... Baš je iskren dečko, prokazao je prethodnih sezona i ne verujem da bi se on kačio i družio sa Takijom i Majem iz neke koristi, niti da bi im činio usluge napolju. Eto, zna, Maja ga je stalno hvalila da je Leo se zove, bio kod nje, av. Tako da, evo, Boža može da mu prenese pozdrave, sigurno ga gleda Leo. Dobro. Matora... Ništa ja, pričam, šta sam loše rekla? Želim da te pitam nekoliko stvari. Slušam šta se priča po kući, onako pojedinci komentarišu jednu stvar koju ću ti preneti, a to je, pitaju se već sada dok li ćeš imati živaca za Anitine histerije. A ti na to kažeš šta? Ja na to kažem ono što sam rekla danas. Dokle god ima ljubavi između mene i nje, i ja ću imati strpljenje i tolerancije. Volila bi da je ona malo nauči šta je tolerancija i da nekad napravi kompromis. Eto, makar nekad da... Kada malo više je nervozna, mislim i ja imam te situacije, ali ona baš, evo, od kad smo ušli često, da makar nekad istoleriše, eto, ne mora na svaku da odgovori, mislim, na mene. Eto, danas smo bez veze imali glupost i samo da malo više tolerancije ima i da se nekad napravi kompromisa. Dokle god je volim, uvek ću naći razumevanja za nju.
Rekla si, rekla si, i to mi se svidjeli kod tebi, Anita, da tu ste kao partneri, kao bračni par, ali da ste opet u realitiju svaka za sebe, da svaka gradi neke svoje odnose s drugim ljudima, ima pravo da komentariše ovako i onako, to mi se sviđa. Ali onda dolazimo do toga i ja ću te pitati da li je realno da ti od Anite tražiš da ti napravi decidno, kažem, spisak devojaka sa kojim možeš da sediš i da se družiš. To sam se zezala sa njom zato što je počela... Pa nisi se zezala, zašto ti ona rekla, možda sediš pored Jovane, Dragane, Milene Kačavendije i dosta ti je. Ona je bila ozbiljna, nego sam ja rekla da mi liči na Luku Majčicu. Ono, kad je davao spisak, pa rekao, ajde napravi i ti meni ko Majčica spisak, da je ona stvarno napravila spisak. To su Jovana, ovako mi je rekla, Bebičina, Teodora, Lady D, koga mi je još rekla, Vanja, rekla sam Jovanu prvu, Vanja, Teodora, Milena i Milena. I to je to. Milica. Eto, Milica, eto, neka doda ona. Mislim, ono, ne znam zbog čega tako ima to. Samo ne, Irina Tuhot, Irina Tuhot ne. Gledaj, znači, da ulazim u neki strah, da sad tu već to prelazi u... Ok, bolesne smo obe, sve to stoji. Ali da prelazi u takvu boleštinu, gde je ona... Ti ne shvataš, mislim, ono, ne mogu da shvatim to. Ja bih volila da se ona druži, ovde ima... Ja, na primer... Ne sumnjam nijednog trenutka kad ona stane sa Lakićem, Munjom, Dušanom, Pablom ili ne znam s kim, da sad ja nešto strepim, da će ona nešto uraditi. Slažem se sa njom, to moram da se složim, da kada bi možda imala prisnije neki odnos ili više vremena provodila sa njima, da bi se to možda drugačije. Ali ovako da popričamo u prolazu, da pitamo nekog, nema potrebe da sumnja u mene, ona je ovde, samo gledam u nju, samo mi je ona bitna. Ti znaš da ja volim da se uključim u sve teme, da komentarišem. Moram malo i da se krećem i da čujem. Razumeš što hoću ti kažem? I treba. Ali malo mi teško pada, zaista, što sam tamo u odabranju. Mislila sam da će biti drugačije. I negde kad je vidim da je tužna i kad sedi sama i da me svako jutro Darko čeka tamo, iskreno nije mi sve jedno. Razumem je. Popusti ona posle. Znaš, ona kaže svašta meni tu, kažem ja njoj, ali ona posle popusti... Što kaže, na što mi je rekla? Kaže, pa evo vidiš, dozvolila sam ti da se družim, nisam ti sa svim ženama zabranila. Tako da, meni to posle, u tom trenutku mi ne bude simpatično, posle prođenju, evo sad smo ispeglali situaciju i sve, mislim, to su takve gluposti. Ali ako krenu te sitnice stalno tako da budu, to će biti ozbiljan teror. Pa da, ali ti ne znaš šta hoćeš. Ti kažeš, joj, to me guši, to smara, to ovo, ali opet to mi i loži, to mi je zanimljivo i zbog toga mi je dinamično. Tako da i kod tebe to... Pa ne, jeste, Darko, jeste zato što je ne bi volila sada da je nešto monotono, da razumeš, nije, prosto takva sam, volim to, takve odnose. Ja to sam definisala i prošle godine na drugim odnosima. Verovatno ta boleština je ostavila traga na mene, ali ne, kako ti kažem, ne u tim situacijama da mučimo... Niti ja nju, ni to na mene. Mislim da ja sam takva osoba. Ja ću sve da uradim za nju i imat ću razumevanja i naći ću, ali prosto neke stvari kada ne želim prosto da dozvolim više nikad, ni roditeljima svojima, bilo ko da je u pitanju, da ja negde, kad budem osetila da to na mene utiče loše, da, ko što sam imala situaciju, znaš, u Zadruzi 4, da se gubim ovde po imanju, da želim da izađem, da grebem, da mi se oduzimaju ruke, noge, jezik, da trnem, onda to više nije ni ljubav, ni odnos, ni ništa. Sada je naš odnos, zaista, vidiš, Darko, meni je lepo sa njom, uživam, planiram s njom budućnost, dokle god se osjećam ovako, naću razumevanje za nju i bit ću sa njom, naravno. Reci mi, da li nekad se osjećaš... kao ono džak za treskanje od strane Anite samo zato što je ona nervozna kad god bi je gledalci podsjetili na njen odnos sa Zolom i nekako pokušava da zaboravi se ono što je vrlo sveže što je bilo u prethodnoj sezoni za druge šest, a to je da je, kako kaže, da je Zola bio reality igra, a opet ta igra trajala mesec dana i ona opštila svaki dan sa njim. Darko, ja sam... I onda kada je neko pomenje Zolu, ona se smrtno uvredi kao da je to bilo pre 10 godina, da je ona kraljica Elizabeta. Bude mi teško zato što to posle utiče na nas, onda posle ona ne priča sa mnom, ona posle... Jel ste normalni? Ne mogu se koncentrišem, samo mi je to, zato što sam i ja preumorna sam, razumeš, pa onda... Jel hoćete da pitam Matoru, pošto ne čužem, da pitam Matoru ko priča pa da mi navede 10 imena, da samo pošaljem jedan SMS. Da kažem, svi su umorni, svi su pospani, tako da nemoj nikoga naći oni razumevanja za mene.
valjda. Pa ne interesuje što su pospani, ili neko pita da li sam pospan ja? Znaš šta sam, Darko, htela da ti odgovorim to? Zato što posle toga Anita bude, pokušao je, eto i Lakić da joj objasni, ona je toliko tera inat, ona je toliko svojeglava, da ona mene neće, eto, pustili su i klip, ona mene neće da sasluša. Ako ništa, makar imam iskustvo o ovome. Normalno je da te pitaju za sve i svašta. Pa šta, eto i da budeš najgora. Pa meni dolazile pitanja milion puta kako te nije sramota. Ne znam, kad je bilo ono sa Dalilom, samo što me nisu vešali ovde. Pa koga boli kurac? Radila sam što sam ja mislila u tom trenutku i osjećala. Baš me boli kurac da li će da me mrzi narod ili ne znam ko. Radim šta ja mislim i šta ja osjećam. I opet bi to uradila. Kad bi se vratila u svaki reality bi se radila sve isto. Radila si, stojiš iza svojih grešaka, bile greške, ne bile, stojiš iza toga. Šta sad uradimo? 1, 2, 3, 4, 5 puta pitaće te, proći će. I to je to. Ono što treba da je bude bitno, da mene to ne pogađa. Veruj mi, ja pre da mi neko kaže u svađi, a jebo, Anitu ti je jebo Zola, jebo ti ovo, jebo ti one, ja bi mu oko iskopala. Sad me to ne dotiče. Znači, šta drugo možeš da mi kažeš? Uvek će napadati mene, preko čačka će mi Anitu i to. Svaka svađa će biti ti si fake, ti si ovo, ti si ono, kao što vidiš. Ja sam se pomirila s tim kad sam ušla ovde. Eto, jedino što ja i ona, malo mi se sviđa kod Anita što se promenila, to jeste što posle toga kad je prođe ta ljutnja, bes i sve to, histerija, zaista popričamo lepo. I danas smo se složile, ja imam tu generalnu manu od uvek. U reality, jebi ga, ovde sam već 7-8 godina u životu, ajde, mogu da kažem. Mogu da kažem da kad se posvađam sa nekim, na primjer, posle odem i popričam, nije sada, nisam je blatila, ali ne trebam da pričam ni sa kim, mogu da odem sa Markom koji nam je kum i drug, ne trebam da idem da pričam nikome, niti niko da dolazi da savjetuje mene, nju, niti bilo šta. Trebamo da se odvojimo same, da popričamo o našim problemima, a ne druge da nam rešavaju. Da, eto, danas smo se složile, mislim da smo obostrano napravile tu grešku i nema potrebe za tim. Ja ovde ljude poštujem, gotovim, to se osjeti kod mene i uvek ću da pomognem, ali i svesno sam gde sam došla, imaju ovde 100, imaju emisije, pa nek nas komentarišu, a ovako mi zaista ne treba mi ni sufleri, niti bilo šta. Hvala ti, hvala ti, Matro. Volao bih da... I to ne mislim da se Lakić ne prođe, ne mislim na tebe danas, nego imala sam neku drugu situaciju, pa zbog toga. Volao bih da dođe Slađa Lazić, Bošković...